krije se, među cvijećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Pčelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Sudija Vosković. Hop, hop, hop. Hajde, spavalice, nemaš mnogo vremena. Nemam mnogo vremena za šta? Ne razumem, Flip. Zašto si me probudio tako rano? Da ne bi propustila ono, Ono? čarobno buđenje dana. Wow. Ili ono. Flip, to je predivno. Oh, Jutarnje tuširanje. diz i doz. Kakvu li to pakost sada smeraju ovako rano? Idem da vidim. Hej, Diz, gledaj. Jel to med? Jutarnje tuširanje. Dobro jutro. Nevaspitana pčelice. Došla sam da vas upozorim na ose. Htele su da vam ukradu med. Ose? Besmislica. Gde ti vidiš ose? Ne smeš da me lažeš. Ja sam sudija. Sudija Vosković. Ali ne lažem. Ne podiži ton. Prijavit ću te kraljici. Iz koje si košnice? Ja ne živim u košnici. Zovem se Maja. Živim ovde, na livadi. Ha? Pčela koja živi sama? To je protivzakonito. Morat ću da popričam sa tvojom kraljicom. Jedni na južno polje, ostali na detelinu. Ne zaboravite na maslačke i žalfiju. Sakupljanje treba da se završi pre mraka. Hajde, hajde! A joj, sudija Voskoviću! Ova livada je puna nevaspitanih pčela. Ovo ću da napišem u svom izveštaju za savet kraljica. Izvinite, visost. Tišina! Vodi me kraljici. Ko je to, gospođice Kasandra? Glavni kontrolor košnica. Savet kraljica ga je poslao da proveri da li se svi ponašaju po pravilima. Ja čekam. Izvinite, visosti. O, sudio Voskoviću, dobrodošli u moje srećno kraljevstvo. Srećno, kraljice? Kako kraljevstvo može da bude srećno kada je puno nevaljalaca? Nevaljalaca? Napala me je jedna mlada pčela koja tvrdi da živi na livadi. To mora da je Maja, ali sudio, grešite. Vi to odobravate? Nedopustivo! Pčele treba da su u košnici, da prave med i poštuju pravila. Košnice opstaju samo ako svaka pčela svuda poštuje pravila. Ta Maja mora odmah da se vrati kući. A ako odbije, onda treba da bude oterana daleko, daleko, gde njeni bezobrazluci neće loše da utiču na ostale pčele. Naravno. Nego, sigurno ste ogladnili od dugog puta. Straža, donesite sudiji Voskoviću meda. O, draga kraljice, to je primjer gostoprimstva po pravilima. Ali visočanstvo, nećete valjda stvarno da oterate Maju? Naravno da ne, draga moja.
Pokazat ćemo sudiji Voskoviću livadu i pustiti ga do gunđa. Zatim ćemo lepo da ga nahranimo. Ako nesretne Maju ponovo, zaboravit će na taj nesporazum. Šta će sada, Ben? Gledaj, ujače! Majo! Majo! Hej, drugari, jeste li dobro? Dobro smo. Majo, on hoće da te otera. Ko hoće da me otera? Sudija Vosković. Rekao je kraljici da si ne valjala i da ako se ne vratiš u košnicu, rekao je da će kraljica morati da te otera. Sudija Vosković, ha? Pčele su uvek volele pravila, ali taj sudija stvarno preteruje. Kakav mrgut. Ali zašto želi da me otera? Ništa nisam sgrešila. Nisi, ali on možda misli da je samostalna pčela koja živi po sopstvenim pravilima opasnost za košnicu. Razgovarat ću s njim. To je sigurno greška. Aha, idem i ja s tobom. Svi idemo s tobom, Majo. Da, Napred! da. Ali sudija je strašan. Oj. Dragi sudio, ako pogledate, vidjet ćete da ovde svaka pčela radi punom parom. Da, vidim jednu pčelu koja ne radi. Eno je. Vaša nevaljalica predvodi celo jato nevaljalaca. Pokušavaju da preotmu vlast na ovoj livadi. Narode, svi nazad u košnicu. Tamo ćete biti bezbedni dok ja, sudija Vosković, ovo ne regulišem. Straža, za mnom! Sudio, nije kao što mislite. Ne mogu da verujem da sam se opet ulepila. Vidi ono, Doz. Pčele odlaze. I ostavljaju sav med, a tu celu gozbu meda čuva samo jedna mala, malecka majušna pčelica. Hajdemo po žauku. Vi, stanite! Da niko nije napravio ni korak. Ali to su moji prijatelji. Prijatelji, te ne pčele, nedopustivo. Ti treba da si u košnici, mala nevaljalice. Da vredno radiš i slušaš naređenja. Ali livada je sada moj dom, a oni su mi prijatelji. Nisam nevaljala. Ha! Nevaspitana pčelo! Te ne pčelinje bube su ti napunile glavu ne pčelinjim idejama. Gle, ona pčela je već pala po tvoj loš uticaj. Ovo mora da prestane. Kao glavni kontrolor košnica naređujem ti da ti, pčelo Majo, budeš oterana daleko, gde nećeš da imaš nikakav kontakt sa košnicom niti prijateljima. Takav je zakon! Sudija Voskoviću, sve ste pogrešno razumeli. Ovo nije fair. Nemate pravo. Tamo. To su Žauka i njegova banda. Krenuli su na sudijin med. I na Kasandru. Zašto ne beži? Ne možemo da joj pomognemo. Pravilo kaže da moramo u zaklon. Neko mora da je spase. A to si ti. Ja. Da, ti, Pavo. Ostali za mnom. Ej, vi ne možete da zaustavite ose. To je protivzakonito. Vadite tu pčelu iz meda. Nadam se samo da neće da se pojavi ona dosadna Maja. Jutarnje tuširanje. Pavo, ti ne smeš da si ovde. To sam im i ja rekao. Zgrobi taj med, Diz. Priprema, pozor, pali! Pokažimo im, Diz. Ne! Spreman, dečko? Spreman, ujače, pali!
Idem da vidim ostale. Nema osa na vidiku. Nećeš ti meni više da smetaš. Odlazi s ove livade, dosadna mala pčelo. Briši. Ali nije fair. Da, nije fair. Ali čekaj, veći sam, brži sam, znači fair je. E pa muka mi je više od tih pravila. Naročito kad ih određuju siledžije. Eno je! Majo! Majo! Babo! Srećan put, Žalko! Lepo od vas što ste nam pomogli. Klonio sam se neprijatelja, to je pravilo. Loše pravilo, baš kao i ono po kom Maja treba da ode. Ona i njeni prijatelji su spasli Kasandru i oterali Žaukinu bandu. Sigurna sam da ćete to da pomenete u svom izveštaju za Savet kraljica. Je li to po zakonu? Vaše visosti, jel to znači da ne moram da odem sa livade? Livada je tvoj dom, Malena. Dokle god ti to želiš. Juhu!